Miljana Kulić završila je u suzama zbog Lazara Čolića Zole i njegove potrebe da je stalno ponižava. Jel ti nije žao Miljanice? Greota je, rekla je Miljana. Ono što si mi ti uradila, Niko, nikad u životu nije. Ja sam od početka našeg odnosa bio iskren, a ti i tvoja majka ste htele da manipulišete narodom da sam ja vam uzimao novac. Ti meni nikad ništa nisi dala, više sam ja tebi nego ti meni. Bitno je da smo se voleli iskreno, govorio je Zola. Voleli, ja tebe volim najviše, rekao je on. I ja tebe, ti znaš da budeš ozbiljno zlo, pričao je Zola. Ja zlo, sve sam, ali ne prema tebi i ni prema kome. Hoćeš da me povrediš jer si me ponizio, a voliš me najviše na svetu, a to ne zna moja majka Niko, govorila je Miljana.